Priša stari deda, a ruke igraju. Najlepša su sela u Dobričkom kraju. Dobri su i ljudi u našem Dobriču. Crkne rakicu, pa nastavi priču. Kod tolikog blaga što se ovde zlati, jedino po njoj smo u svetu poznati. Višnjeni sokovi, ko krv predaka, šapuću nam tajne dobričkih junaka. Ozavi se, dedin, pogled na mrgođen. Hvala ti, gospode, što sam ovde rođen. Volim tvoje nebo, žita što se sjaje, jastrebac ponosni što mi snagu daje. A baba ga gleda hladno, kao zmiju. Cakne ti se oči, smanji tu rakiju. Ne davi mi decu tim pričama glupim, evo trčim brzo gusle da ti kupim. Osmehnu se deda, kroz brkove žute, takve su ti babe, vole da se ljute. Znam ja zašto baba kvari priču. Krivo je što nije raslo u Dobriču. Opštine koji je prisutan ovde, gospodin Saša Jovanović, da nam se obrati i da svečano otvori u manifestaciju. Dobroveče, dragi građani Krajkovca i okolnih sela, dobroveče, Dobričani, naši žitelji naše prelepe opštine Merošina. Večeras smo sa vama da podelimo ove lepe utiske, da se družimo, da uživamo u sportskim takmičenjima koji su završeni, da se družimo sada sa umetnicima mladim koji će prirediti naš kulturno-umetnički program. Šta reći posle Mikice? Mikica je naš umetnik, naša pesnička duša, nadareni slikar i mnogo što šta. A ja da ne dužim dugo, ja ću samo da vas pozdravim, da poželim ugodan događaj, lepo druženje i da otvorimo zvanično treće Miholjske susrete sela zvanično otvoreni. Uživajte večeras. I prvi deo ovog našeg programa bit će takmičenje u pevanju. Ja molim žiri da pogledate vaše tabele, tamo imate ko peva. Za početak će jednu pesmu da nam otpeva Rasti, rasti, moj zeleni bore, Andreja Matić. Andreja, nadam se da si tu negde. Čuli smo ovu divnu devojčicu kako lepo peva, molim žiri da upiše tamo odgovarajuće bodove, a sledeće će nam se predstaviti Jelena Antić i to otpevaće dve pesme. Jelena Antić. Mi nastavljamo sad jedno dete, čuli smo malo pre, obe devojčice su iz Padine, inače što ja nisam rekao, deca divno pevaju u Padini, ne znam da ste primetili. A ova devojčica nam dolazi iz Vranjske Banje, ona se zove Petra Stamenković i otpeva će Rasti, rasti, moj zeleni bor. Evo, javljaju se divna deca iz Vranjske Banje. Nibore, rasti.
je to veselije. Vranjska banja, čujete kako to navija za svoje drugarice. Još jedan aplauz, molim vas, ova deca večeras prijavila, ona nije znala da se tako če. Aplauz za nje. Mi sad imamo onako jedna starija generacija, to je gospodin Miroljub Marković, sebe kare i ceta, a Slobodan Danko Nikolić prati ga na harmonici, opet iz Padine. Čuvene potpečenke, da ste probali kako izgledaju? Jel možda se čuje? Ajmo da čujemo koliko su to dobre te potpečenke. Stvarno su dobre, verujem na reč. Ćemo sad da čujemo, to su tri zdravice. Prvu zdravicu će ispričati Vukašin Stevanović, zdravica srpskog narodu ili narodu srpskog, Ljubivoje Rašumović. Narode, neka ti zdravica ova bude umesto blagoslova. Što god radio, deca ti se radila. I kada pevao, i kada snevao, i kada mukama ogolevao, deca ti se radila. I kada ratio, i kada patio, i kada patio, pa vratio, deca ti se radila. Sledeći je moj bivši učenik koji ide u peti razred, je Filip Nikolić i on će ispričati narodnu zdravicu, da čujemo njega. Svaka se dobra sreća bila, među nama desila, danas i vas da ako Bog da. Kad god dolazili, u dobro se nalazi, kad god dolazili, u dobro su čuli. A mi ćemo čuti još jednu zdravicu, a to je Iva Prokić, zdravica Zavičajka, napisao naš veliki prijatelj Vaste Cenić koji večeras nije ovde, ali ga pozdravljamo. Zdravica Zavičok, ajd živeli i poveseli bili, plitke čizme, a duboko blato, zdrav si bato, zdrav si desni i nadaj se levi, pravda sreću deli, lelke, boške, pečene kokoške, kompani očurani, u tanjiri zemljani. Ajd, Alija, čulija, puna kuća ste čulija. Ubavi pa ješni, ubavi pa smešni. U svako čuše pojedno odete, a u sredinu po desetinu. Nek smo si umavi, zdravi, debeli i pravi. A kuj si devojku nema, nek se ku nabavi. Kiselo vince, veselo srce, zdrav si osmane, za gazdu što ostane. Neka se dobro jeduca, bijuca i samo od zdravlje nek se puca. Živeli! Nadam se da je živi zabeležio tamo što treba da zabeleži, a ja ću sam pozvati jedno dete iz Stevića, mi znamo ko su Stevići, da dođe sa svojom harmonikom, inače ovo dete, kasnije ćemo još nešto reći, učestvovao pre nekih mesec dana na prvoj harmonici, harmonici Srbije. Thank you.
sada nastavljamo sa recitatorima. Prva pesma će biti, naravno, znate ono po propozicijama Mihotskih susreta, bilo gde u Srbiji, uvijek se recituju pesme na dijalektu, priča se zdravice, pevaju se izvorne pesme i svira se izvorna muzika. Tako da poštujemo propozicije, znači ova deca recituju na dijalektu. Prva pesma zove se Mnogo čitam, nažalost, prerano preminula je pesnikinja Ranka Ranđelović iz Oblačine, a recitovat će Nadja Simonović. Još jednom, pevačica Nadja Simonović, pesma se zove Mnogo čitam, a autori pesme Ranka Ranđelović. Mnogo čitam, Ranka Ranđelović, mnogo čitam knjige, ne valja mi posla. Upali graz, beba talim baš me, da pobegne neće njiva, ide deda da naviva. Trči deca kao virke, toj sudija sune i svirke. Slika čučne, pa i slika, dođe narod i publika. Pa se peva i raduje, sam ne valja što se pcuje. Ja se pravim da ne čujem, ali u sebi i ja pcujem. Če reknete, te fali ga, ali u nuk mi prva liga. Zatrči se, pa si je danč, po dva gola dao jedan put. Volea bi da ga stavim, u ekipu za državu, a ja od tribine da viknem, ajde dedi, najde sine. Kad se laste sprome tvrlo, sa sniću se baš posvađa. Obećaše će me vodu, samo da ga ja ne gađam. Moja reč je za men za. Živele su po carice, skupljam slamke, gnezda praljam, a tu vazda, drma, žica. Uzba za drema, zbelo karče podora, vasu za luda, bez oka spomenu, po dva put, po tri put, isto kako prvi put, vasu za luda, bez oka spomenu, a što zbije, što dreme, što me dobre odvedeš, vodu da mi doneseš, kuću da mi pometeš, po dva put, po tri put, isto kako prvi put, vasu za luda, bez oka spomenu. Stani zorke nestala, stani zorke prokleta, drugi će te odvede, dušu će mi izede. Po dva put, po tri put, isto kako prvi put, vasnu uzdanu, da me zorka spomenu. Po dva put, po tri put, isto kako prvi put, vasnu uzdanu, zorka se.
hoću. Ja sam zamoliti prosvetnog momca Dragana Drečkovića da ispriča jedan deo vladike Nikolaja Velimirovića. Molim muziku. Uvredili smo Gospoda Boga, kažnjeni smo, ukaljali smo se svakim nevaljalstvom, oprali smo se i krvlju i suzama, pogazili smo sve što je precima bilo sveto. Zato smo bili pogaženi. Imali smo školu bez vere, politiku bez poštenja, vojsku bez rodoljublja, državu bez Božjeg blagoslova. Otuda nam propasti politike i škole i vojske i države.